Kraj godine je prilika da se sumiraju rezultati, pa su tako i u Mladenovačkom domu zdravlja u prisustvu predstavnika lokalne samouprave, javnih preduzeća i ostalih institucija sa kojima Dom zdravlja ima saradnju, predstavili ono što je učinjeno u 2019. godini. Mislim da je velika stvar što smo potpuno obnovili vozni park hitne, koji je stvarno ozbiljna služba koja je svakoga dana na udaru naših građana kojima je neophodna hitna pomoć i neophodno je da imaju ispravna vozila. Znači, mi sada imamo 4 nova vozila u hitnoj službi, imamo 3 nova vozila u službi kućnog lečenja koji su takođe celoga dana na terenu i tim smo posebno zadovoljni. Za zaposlene u hitnoj službi, čije rad u mnogome i terenski, nabavljeni su i nova obuća i odeća. Od ostalih bitnih stvari za funkcionisanje ove zdravstvene ustanove direktorka je izdvojila. Dobili smo sredstva za novi rengen aparat, imali smo stari gde nisu bili jasni snimci, tako da je nama to veliki pomak u kvalitetu našeg grada. Dobili smo i novi ultrazvučni aparat za službu ginekologije, a posebno je važno što smo dobili monitore, kompjutere i štampače, jer danas rad doktora medicine bez internet veze i bez kompjuterske opreme je tako reći nemoguće. Jedan deo sredstava koje su uložene u Dom zdravlja odnosio se i na građevinske radove. Ovi radovi su imali jednu osnovu da unaprede energetsku efikasnost i to je u potpunosti uspelo, tako da je nama već sada toplije u ovom prostoru. Normalno, uvek može bolje i uvek može više i mi ćemo se truditi u narodnom periodu, nadam se da će biti i tih prilika i sredstava za tako nešto, ali mi smo vrlo zadovoljni jer je obnovljen krov koji je prokišnjavao. Znači, krov, instalacije, prozori i vrata su obnovljeni i nama je to već jedan veliki pomak. U Mladenovačkom domu zdravlja nadaju se da će u 2020. uspeti da nivo usluga svojim sugrađanima podignu na još viši nivo.